Ljudi, prije ovog klipa ajmo svi lajkujte dole klip, preplatite se na kanal, idemo što prije do 10.000 pretplatnika, tako da to je to. A gdje je se onaj čovjek? Treba mi droga, ne mogu! Aj mali, uzmaj stvar, idemo odavde, ima dosta policije, aj bježmo, ajde. Ajmo. Alo, momci, kud ste vi pošli? Nije, prodao sam malo drogu. Šetam, evo, nije, šta. Dečki, vi ste meni nešto sumnjiv, boga. Evo vam značka, ja sam James Bond, mislim Jet Li. Kuš ti? Dečki, vati sve van iz džepova, nama. A šta je to kes, mali? Ma to je brošnic, moje mati. Daj ti to vam da ja to pregledam, dajde vam. Vide malog, droga, jesi ti drogiraš, a? Sad ćeš u zatvor nama. Pa kad će ići u zatvor? Sad će ti James Blonte da viđa svojeg boga. Vide malog. Može što je, nemaš komad pastrame održati sa njim, kamol da čovjeka zakolješ. Nemoj dobe broj Bela, ja se rođe predat, nemoj. Šta je dileru, šta se predao? Viđaj, did je diler znači. Hvala ti mali, puno. Moram po nož. Nećeš po nož, uzet ću ga ja. Oj, sad sam ga najebu. Sad sam ga stvarno najebu. Druže, najbolj ga da. Oj, bom ti mene bugnu. I ti džebe, stoj tude, svi ste uhapšeni. To je to, dide. Sad ćemo vidjeti koga stiže na ovu. Čut! Čut! Stoj, James Bond, stoj, miruj! Ustaj! Uhapšen si mali, uhapšen, ajde. Ovo vam je dečki zatvor, hoćete biti 10 godina. Hajde. Osuđenik broj 711, izađi van. Dileru, ja nakon 10 godina vjerovatno izlazim van. Osuđen si još na 5 godina zatvora, zato što si konzumirao drogu. Djeco, nemojte se nikada drogirati, znači ako se budete drogirali, doće vam James Bond na vrat. Bolje igrajte futbala. Ako želite još naredni klip part 2, ostavite like, share i nama se pretplatite na kanal.